poljoprivredna stopa porasla za 6,8%, a da je cena proizvoda na malo u laganom, ali osjetnom padu. Lažu majku i popusku. Milena, pazi šta govoriš ovdje i zidu imaju uši. Šta me briga, Vojne, ne bojim se ja nikoga. Milena! Pa šta je ovo? Supa i rifleš i ljube ruke. Ja to neću meni! Da si odmah postavio tu lopu, oprao ruke i seo za sto pre nego šta da ne znam. Neću. Andrija! Andrija, sam ti bilo ću ti da ne zahvalim. Za to tati hvala, te lepo ga, jel Andrija? Pa neću pre, šta mi možeš, šta je? Ajde ti meni sad daj pokaži šta smo mi ono učinili.
pametan čovjek treba da se ponaša. Pametan čovjek pošto je pravilo glavu u pesak, dupe u zid. Tako si, bravo, bravo to. I šta nikako, nikad ne smije uradi. Da kažeš šta misli. Bravo si, kome? Kome? Bilo kome svako. Bilo kome svako, tako. Prema svima isto, ne vidi, ne čuje. A pogotovo, naročito, izuzetno, ne, ne. Ne znam. Ne mislim. Tako. Jel tako? Tako je. Kako da ukriče? Tako je tako, pa kad je tako, što onda laješ? Laješ, Andrija. Pa mislio sam da mogu, valjda mami, da kažem da ne volim sup. Mislio? Čekaj. Što si mislio? Pa, zato što je mama žensko i zato što je slabi. Pa dobro, to je tako. Pa tači, ajme tači. Jeste tačno, a nije opravdanje. Pitanje je tebi, zašto si ti uopšte nešto mislio, odgovaraj kad pitam. Prekini. Zašto bi ti trebalo nešto da misliš, odgovaraj na moje pitanje. Zaveži! Zašto bi u ovoj kući neko, nekad, nešto morao da misli da ti čuješ da ja tebe pitam? Zaveži! I kad se ta gadost ipak dogodi, kad neko, nešto, nekad, makar i slučajno pomisli, zašto? Zašto? Pitam zašto to ima nekom da prizna odgovara na moje pitanje? Odgovara! Prekriči nam da neko nešto pitao! Pitanja, nikakve izjave, ni misli. Čutim, brate, ne znam, radim svoj posao, nisam ja. Ljubina, zatvorite se, idem. Andrija, sine moj, slušaj, život je surov. Rođena majka, evo ova. Ova će da te proda za kesu slike, na kesu kamenja, bandaža. Što ja, ovoj? Čuti, oče, znam te mrš. Otac će da te cinkaže, deda će da te izda, sestra će da te prijavi, rođeni sin ima da te proda. Koliko puta ja vama u ovoj kući moram da ponavljam? Koliko puta ja vama treba da kažem šta? Uše! I svoje duše! Glavu pesa, dupno mrša zid! Ljudi su ljudima na prijatelji! Tako je, sami! Neko je tamo. Nešto je uklju. Gde? Tako je uklju. Ti vidi šta? Ti čovječi. Ti vojne, ti su stari. Pa ište ti smaži. E pa ja! Ja ću uvijek moram na zemlija. Gde ti kukaj? Gde? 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 Tamo uklju. Gde? Čuti mi! Čuti me! Pa duri, jeba će na majku. Je! Lijepa devojčica, tamo je pobjegla, vidio sam je! Milena! Gdje si vidio devojčicu? Tamo je pobjegla! Ja sam vidio devojčicu, bre! U onom pracu! Pa koja je pobjegla? Dalo! Pa gdje? Gdje je ovdje devojčica? Gdje je majko moja, ajmo ovdje! Kako da ne gleda? Evo ti je tamo, gdje si jeba, Milena! Evo ti je tamo pobjegla! Evo ti je tamo! Veš! Tamo je pobjegla, dupe! Kako si spoka, Milena! Možda je glupa. Možda je glupa i glupo zajedno.
razumeš ti srpski? Da li me razumeš? Pa ne razume, čoveče! Glupo je me razume, a to je zato što je sve stran! Čekaj, bre, Andrija, što je šutiraš? Pa kada je glupo? Otkud znaš da je glupo? Vidiš se, brate, da je glupo. Odmah se vidi. Možda se ona samo pravi da je glupa. Možda je nju tvoj tatica poslao da me špionira. A što moj tata? Što nije vaš tata? Nije naš tata, naš tata gleda svoje posla. Pa i moj tata gleda svoje posla. Čutno ću te gnolo. Koga ću te gledaš? Tebe baciti bombu kad šikar u kuj. Ja ću tebe bacim sve. A ja ću tebe maha da pošla. A ja ću tebe baciti s tobom. Ja ću tebe baciti bombu kad šikar u kuj. Ja ću tebe mamu kuj. Mamu udrać, ja ću tebe mamu. Ja ću tebe mamu kuj. Pasiva, pitko, pasiva!
nek ti znak je, da. Uvaj, boj ga, gdje! E, vas dvojica, ako hoćete da sigramo u porodici, da sigramo ako nećete, ne bude se šita sa svim kućama. Idemo s našim kućama se. Ajmo, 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 Padite, to je čuti, ne gleda svoj posla, a dopudar u tamo si. Da se igraš? Igram se. Pa sigurno. 100%. Ile, ne dođi, igra se, ej! Igram. Ajde, pitaj, ajde. Čale, a šta je to talamas? Talamas, vidi si, talamas. Talamas je jedna prilika da ne jebeš. Sveži me tu tukelu. Šta sam? Ajde, dođi. Pitaj, pa. Sveži se to. Ajde, talamas. Daj, ne. Ajde. Čale, šta je to talamas? Sine, talamas, to je jedna prilika da ne jebeš. Svaki čovjek treba samo sebe da gleda. Ajmo za sto da jedemo. Milena, ostavi tu kuće, rekao sam za sto da se jede! Thank you.
Osim malo. Moram ti mi ostaviti malo. Ostaviti se samo jednu godinicu. Sve poja! Ebe ti kuća ovako brzo! Zdravo kuću! Evo malo lepe vodice za lepoga kuću. Dođi kuću, moja lepa, kući, kući. Ajde, posluži se sunce, moja lepa. Ajde, mi kuću, kuću. Kako lepo, lepo. Zdravo, Andrija, sine. Haj, čale! Dođi, sine, da učimo engleski. Ajde, siđi, molim te. A čale, ne mogu još malo da se igra. Sine, dosta si se igrao, dođi, molim te. Ajde, dođi da radimo. Da. Jel ideš, Andrija? Da, bit će me vreme, bit će me vreme, jeste. Hvala, prijetno. Zdravo, dušo. Nisam tu. Nemoj, pa kuća, molim te, pa nemoj da stiška se rečnik, pa nije to lepo. Vidi šta si uradila od rečnika, ovo sam ja lektor iz kojike. Jel ideš, Andrija? Ajde, molim te. Dušo, znaš da su izdali zabrana Šajberova dela? Moji institutu kažu da je to kapitalno istanje. Jel? Neki tekstovi su prvi put prevedeni kod nas. Šajber im nakon mojim. Jeste sunce, ali on ozbiljan. Možda. Za tebe. Izvini, sunce. Jel ideš, Andrija? Ma to, pa i dođi, molim te. Hello, my son. Idemo da rađemo. Vi kuca, pa molite, pa nemoj. Tam smirite se. Idemo. Da vidimo, kako se na engleskom kaže jegulja? Jegulja? Andrija, sine, jegulja, jegulja. Jo. Cure. Mreko kupljivalo si tako. Ajde, kako se na engleskom kaže grob, sine? Gre, cure, cure. Tako, dakle, kako se na engleskom kaže rak, ali pazi, ne aragosta za jelo, nego voleš rak. Cancer. Tako, sine, kako se na engleskom kaže tumor? Tumor! Benigni, a pogotovo maligni tumor, žlak u engleskom jeziku, sine, to je nešto što se nikad ne... Dobro, vojne, čovječe, mogu ja da radim. Izvini, sunce, stvarno izvini. Izvini, te ovo mi izvini, hvala. Jedno te straš. Idem dalje, sine, kako se na engleskom kaže, rat? Dvor. Bez člana, da ne smetam. Imaš rat, imaš rat, imaš rat, imaš rat, kada imaš rat, kada imaš pasove, kako se kažu pasovi? Kada imaš rat, kada imaš pasove, da biš prirodne sankcije, kako se kažu prirodne sankcije? Ekonomike, barbo! Molite, čovječe, prestani da ulaš nečem sa okolim misli. Izvini, sunce, stvarno nisam, izvini, molim. I nemoj da mi se izvinjam. Zašto se ti meni, čovječe, izvinjam? Pa stani za ono što se radi, figurku na vođe, stani za ono što se radi. Nikad, sine, nikad. Da jesi
unutrašnjost. Unutrašnjost čega, Valjana? Pa unutrašnjost tegle! A čudi me! Možemo da odemo kod tvojih u Vranje. Slušaj, Valjana. Dobro mi slušaj. Ja se u Vranje ne vraćam. Ne razumeo? Slušaj, ne razumeo još vini. Ostavi tu duke. Vidiš kako je prljava. Angeliko. Beži kuća, pobićac. To je kuće, da će da ga paziš i čuvaš. Ja? Pa ti? Jesam, a to je bilo jutro. Sad mi je sine do sada. Jo, ja znam kako se na engleskom kaže bubavara. Šta me briga? Lady Bird. Ti Lady Bird. Bird lady. Bird! Andrija, sine, jebote bird! Ona je divna bela ptica, a? Iznenada. Jako divni beli titana sam odletela. Tako brzo da nisam videla koji se vrsti radi. A možda su to bile latice deo. Đurđenka, moj sin je uzvitio, mama, pada sneg. Jer sam ja sam da mi se skupila i pada. Ja sam rekla, nema više snega si. Milena ti si gledala. Kjelo, vidi, dekan! Yeah.
ovaj mjesec. A kome ti je ovo? Kome su ovo pripremao? To? Da. Meni. Ti baš rešla da trebaš. Mislim. Pa vidi ovo, meni ovo meso, krompir, stelo, pile, to je. Pa nije to htjela da rastu. Šta je ovo? So, mat, tapa, šećer, voda, to nisam. Evo, evo bolje ovako. To je mnogo bolje. Mi, Milana, nije da mi nema. Posao ide, ljudi voze krševe, ima šta da se potrebi da se zaradi. Tako je Milana vrijeme došlo. Znam, teško, teško. Evo ga teško, drugi ljudi, jedva, znaš kada je u kraju? Znam, jedna. Mi ga pustimo drvo, pustimo zakljam vlastav, pustimo drvo, tako. Mi ga pustimo drvo i imamo. Ali to ne znači da mi treba da pobjed pobjed s njima, jer drugi ljudi, jedva, znaš kada je u kraju? Kraj. Jel mi imamo ono gdje? Imamo. Ovo što to dete što treba pravi svoju kuću? Ne, budućnost. Mi moramo globalno da gledamo na budućnost, jer baš mirna. Koliko sutra mi možemo da izađemo iz ove krize i šta onda? Šta onda? Prođe kriza, dođu krediti, leasing, ljudi krenu da kupuju nova kola i šta onda? Mada slušaj, dok sam ja živ, ne boj se ništa. Dok je kola, bit će kvarova. Sve što se vozi, to je trkava, da? Ti se razumiješ mehaniku u pizdu, mati. Jevi, Milena, gdje je tebi ono dete? Pa kod druga je uči. A šta uči, Milena? Milena... I ne brinem, jel? Pa što da brinem? Šta uči? Uči djete, nije na ulici. Ja. Šta uči? Šta uči? Ja, budala, nisam pitala. To nisi pitala. Šta si pitala? Pitala kad ćete se vratiti. Vidim, kad ćete se vratiti. Na večer. Na večer, da ste, jel? To ne vedla, druga. Pa, po vojne sramote, tuđo je slučno. To sramote, tvoje dete ne troši mnogo. Da ima ona da vidi, evo je, tukjera. Vratila se tukjera, došla. Jede, zde, a ko to plaća? Ko to plaća? Ko je ono je čukili, dao tu? Ma nije ono put, ono neka košturina, čo? Šta košturina, vidiš ti koliko mesa ima tamo, daj, tukjelo, put! Pa pusti je, ko zna gdje su naš boj? Našla u mom, dve pleta, dje, našla, daj, put, jede, zato, sunca, ne možda da te... Jebem ti, žarno! Aaaaaj! Jebem vojne, pora! Sve odmodala! Siko da Boga! Da mi nije žao neka! Grazno mi hvala! Drži, gospoja kuć, ovo je da bude fina! A nije vojne! A ko to hrani, ko to boji? Daj vodu, daj but, daj! Mama, ja joj skupljam ovu kišnicu, ne daj joj slavinu! Slavinu, ne dolazi mi voda košta u mjestarku čapa, ne dam kišnicu, ne dam ništa! Ništa ne dam! Mirana, od međe do međe, na mojoj teritoriji, sve što niče, leti, raste i pada, to je moje! Ti, ako baš hoćeš da joj daješ, ne može slavina, ne može kišnica, jedi tamo kod komšije, pa skupi njegove bare i da jedne. Jesi razumela? Jesam. Tako. I neću više ni moći da joj daje, ne crkne. Ne crkne, nije moje. Kako je radio živina za 12 majke? Evo je to. Ne, pa što nije, šta sad ja da pravim? Evo, ostalo nešto od ruka. Ne može, ja mojne
dam, ne može. Zapuj, sad tu ne prdi, je li? Ali je drugarce kod drugoga večera. Nema baš mnogo, znaš. Nije da nemam, nego ne dam. Da, znaš, ova kriza, ova ekonomija napredna. Dalje, pa šta, pa šta? Pa ništa, pa neka tako, prođe, šta prođe, ja ću opet imati, ko štedi, ta ima, baš ko, moraš napredu, manja napredu, znaš, ova kriza nam daje... Evo, sad je, ta. U stvari nisam nešto Ništa! Ne, ništa. Znaš, trebaš malo i da patiš u životu, da patnja nikad nešto ne znači. Malo da se održavaš, da čuvaš liniju, da budeš mami na miksu. Neke veške glade, dođe, uvek možemo ovo kuće da nabijemo na vašu. Ja, ali tako, pa nemoj kuće. Nemoj, što da ti da mi bališ? Nemoj se, ne znam ja tebe, ja bih preumrla. Ljudi, ja nisam krp, ja nisam stednjiv. Ja imam, ali pametno trošim. Razumijete vi to? Ja svoje ne dam, tuđe ne uzimam osim u nužu. Šta kažem, šta kažem? Ja sam takav čovjek, ja sam domaćin. Domaćin, Milena. Evo! Krčete suda! Lepo te pitam, bre. Kad ću da se udam i šta ću da dobijem u mira? Treba mi stan za prvo vreme da se ne snađemo neke pare, a i dete da pomogne kad pa to vam jedinu... Ko je kreta, majke? Ne jebe! Muši će se, majke! Evo to, ne jebaš ti se ljudi! Milena! Muši će se, majke! Hajde! Hajde! Jao. Jao.
nešto da pevaš. Znaš? Ja znaš neke melodije. Pa ajde neki čovjek! Thank you.
sam jebao na drždu. Jebao sam, jebao na drždu. Bolje čovječe, bolje. Sanio sam da me razredno poslala na takmičenje iz matematike u Zagrebu. Kao međunarodno takmičenje mi učestvuju u svoj državi. I Hrvatska, i Turska, i Slovenija, i Zanzibar. Bara je očić iz Luto. Ne mogu da nađem školu, ne znam gde su mi stvari. I sad, ja znam adresu tu gde treba da dođem. Ante Pavelića Tuđmana na 3, imam 20 taksi. A ne mogu da progovorim, ne smijem. Ja sad stojim tu na tom trgu, a tu sve neki ljudi svi me nešto me gledaju. I sumnjiv sam, sumnjiv sigurno, gledaju me svi. I bedu boje se, svi me gledaju. Ja sad razmišljam kako da zusim taksi. Ako mahnem, sigurno će znati. Oni, sigurno tamo ti Hrvati nekako drugče mašu taksista. E sad, razmišljam, ako uđem u taksi, ako progovorim, onda će sigurno znati. Oni sigurno nekako drugče govore adresu taksista. E sad ja stojim tu, razmišljam šta da radim, i prolaze auta, ide jedan taksi, ja kažem, di ću sad ruku, pa šta bude. I ja... da dignem ruku, kada ono čovječe ruka jednostavno neće da se dignem.
odjednom me stvorio asfalt i neki katren, tu nešto crno, upali mi patike i guta me, i guta me, i guta me. Ništa, progutalo me to crno. Onda sam umro. Logično. Ja sam sanjao da je opet rat. I mene ubili sa vidjeti. Ratujemo mi i opština Voždovac. Oni sa balilule svi pobijeni. Granate rasturile Zemun, a vratar i stari grad još ko malo drže. Moja jedinica juriša iz Vojvode Stepe, a iz bulevara INA nadiru njihovi. Jer jednom se njih tu nađemo u nekom čepu. Ne možeš napred, počno te biju, autokomanda pune neke vode, pala granata na stadion Zvezde i razbila je onaj pehar iz 90. I onda je krenula neke cevi od vodovoda i sad se tu izlila voda i cela autokomanda, ogromna bara. I ovi iz moje jedinice krenu preko te bare, povlače, plivaju, krenu ja za njima, uđem u vodu do kolene, ne znam da plivam, a znam da sam znao učio na moru. Pojma nemam, da li trebam prvo levom, da li desnom, da li rukom, da li nogom, ono, opšta frka, Džaja ide tamo u čancu, Jure ga panduri u drugom čancu, Čenice udavio u šesnestercu, opšti kao smeci pijuću padaju granate, ja viđem ljudi, bre, ne pucajte, de ovde da poginem, da sam bar zvezdaš pa da mi ne bude žao. Kažem, ne pucajte, bre, ljudi, žena mi sama, kući, sin mi, u Zagrebu, na takmičenju iz matematike. I da Marija to tako sve vidim, kod, neće jedan iz moje jedinice izvedi pištolj kupi i men u mene i kaže, umri grobaru. Ubijem. Umri na mesto. Umreš logičnu stvar. Thank you.
sam levac. A ja ovo... Protiv glave. Protiv očiju. Protiv sinusa. Protiv kosmosa. Protiv grla. Protiv živaca. Protiv pluća. Šta je ovo, majko mila? Znači kad popijem. Droge,
se nikom ne može. Jelena, ovdje ima, ovdje ne umre. Jesi lučo? Ne drogiram se stvarno. Jebem te, živo se skiraj na kalore, kako kažem! Gdje se drogiraš, sine? Jelena! Na zapadu ovi fašisti pritisne najnovije droge, putem hipnoze, ubrizgavaju peci hipnoze. Hipnoza šta lupa! Ne sam to gledao, oni sad na zapadu peci u zube daju droge. Ja sam gledao na televiziju, onaj crnac vatko sve uzme i sad se vatko drogi. Thank you.
Evita! Evita! Nađo! Nađo! Došao sam da se pozdravim. Nema ovdje života. Nema ljudi. Nema para. Svi su otišli. Joj, mama, nije
Ajde, brećale, tu je Norveška, znači se svi. Nikad tražiti da odraste, da se udam,
čudi, da veš to vredih ja. Nek me nosi lak deli, kojeg poznaš u zemlji. I nek hladi veter veli, gde je taj mali cvijet. Hvala vam.
Jedna je pokojna, znači glumica, mi smo sami smislili nešto za glumicu.